Hvaljen Isus i Marija. Govori Marijana Eisenkol iz Zemuna, koji još uvek živi u nekom prazničnom raspoloženju i duhu, šta god to sada trenutno značilo. A zapravo u ovoj emisiji Pred Bogom blizim i dalekim mislim da je Nova godina pravo vreme za promišljanje gde smo mi u odnosu na Boga i gde je Bog u odnosu na nas u smislu nekog ispunjavanja želja. Šta mi to očekujemo? Jer ovaj period Božića i Nove godine je vreme kada mislim da najviše želja upućujemo jednim drugima i najviše nekako nade, a mi verujemo ono čemu se nadamo i onda stvarno izgovaramo razne želje. Mislim da su nam neke i onako iz navike i nekako su postale deo svakodnevnog govora i to je često lepo. Ali šta poželeti i šta uraditi da novogodišnje želje ne ostanu samo želje? Kako doprineti da se bar neke želje i planovi ostvare? Kraj godine i Nova godina je u stvari vreme kada najviše planiramo, kada obećavamo i sebi i drugima. A u poslanici Kološanima nalazimo: nemojte da vas tko odvuče ispraznim mudrovanjem, koje se temelji na ljudskim predajama i na počelima ovoga sveta, a ne na Hristu. I to nije ni malo lako. Zavodljiva je i primamljiva euforija novogodišnje radosti i iščekivanja i priželjkivanja promene na bolje. Umorni smo nekako od ovog stanja i čeznemo za tom promenom, bar mi ovde sada na ovim prostorima. I dok oko nas odzvanjaju reči kojima želimo zdravlje, sreću, ljubav, blagostanje, da li zapravo prepoznajemo i prizivamo Božju volju ili je to samo mehanički reda radi izgovaramo ili čak ovo sada telefonom, takozvanim pametnim, mi samo prosleđujemo tuđe poruke. Često su te poruke i lepe i korisne i dogodi nam se zaista, meni se dogodilo da dobijem više identičnih sličica od različitih osoba, nekada neko čak ponovi dve poruke iste, a dobila sam čak i one koje sam ja sama pisala i to ne od osobe iste koju sam pisala, nego je verovatno ona prosledila nekome i ja opet dobila to. Pomalo je uznemirujuće. To može da mi bude drago da su neke moje reči prenete pa se opet meni vratile, ali mi se čini kao da nismo prisutni i kao da ljudi koji se obraćaju ljudima to čine nekako negujući copy-paste kulturu. To jest mi kopiramo i prosleđujemo poruke koje se nama čine prikladnim. Zaista biramo i tražimo lepe poruke koje ćemo proslediti. Te poruke stvarno mogu da budu pozitivne, mogu da budu i sadržajne, mogu da budu čak vrlo ozbiljne, misaone i vrlo da koriste i nama i onome kome šaljemo. Ali nekako mi se ipak čini da to takav način gubi svoju vrednost jer ih nekako bezlično šaljemo i kao da čujem taj šum reči puštenih u etar koje u stvari popunjavaju neku prazninu i u nama i oko nas. Ne znam, tako mi se zaista čini kad bezlično i ja to radim, prosledim poruku koja mi se učini da bi mogla da bude korisna nekom od mojih ili da ga obraduje. A nekada
Nekada smo rukom pisali čestitke i obraćali se lično misleći na osobu koju pišemo. I uvek smo počinjali dragi taj i taj i primala sam čestitke draga Marijana. I čekala sam i radovala se tim čestitkama koje sam dobijala i lepo mi je bilo to vreme kada sam ja pisala i birala čestitke koje ću da pošaljem. I to je sve nekako bilo naše. Te čestitke i želje obraćale su se nama lično i čuvali smo ih. Ja znam, ja lično, a i mnoge moje prijateljice i prijatelji su čuvali čestitke, pa i kroz 10 godina bi nalazili neke. A danas, u opravdanju pomanjkanja vremena, ne šaljemo čestitke, već mailove ili SMS poruke i sve češće prosleđujemo gotove i odmah brišemo jer nam one pune memoriju telefona. I čemu to zapravo služi? Ni sami ne znamo, ali učestvujemo u toj trci lepih novogodišnjih želja i poruka. Često i kupujemo pregršt poklona. Sve je to lepo i govori ljudima da su nam važni, da mislimo na njih. No, da li je i u duši tako? Ili smo i mi samo deo trke i samo po navici ispunjavamo neke obaveze i očekivanja? Samo po nekoj tradiciji. Apostol Pavle u poslanici Korinćanima poručuje: Zar ne znate da na trkalištu trče svi takmičari, ali samo jedan dobije nagradu? Tako i vi trčite, da je dobijete. Svaki takmičar se trudi svim silama da pobedi. Oni to čine da dobiju raspadljiv venac, a mi da dobijemo neraspadljiv venac. I koji bi to mogao biti prvi naš korak ka neraspadljivom vencu naše male pobede u trci Božića i Nove godine? Možda taj, recimo, da se svakome kome upućujemo lepe želje obratimo imenom. Važno je to ime čoveka. Čovek čuva svoje ime i trudi se da ga pošteno nosi. Lepo je i prija nam kada se drugi obraćaju imenom i sa poštovanjem. Lepo je da i mi to činimo drugima. I sam dan Nove godine povezan je sa imenom. Kad se navršilo 8 dana da bude obrezan, nadjenuše mu ime Isus, kako ga je bio pozvao anđeo prije začeća. A i Matej nam svedoči: nadjeni mu ime Isus, jer će on izbaviti svoj narod od grijeha njegovih. Pa ako ovo znamo, ako čitamo, ako čujemo, možda bi taj neki naš prvi korak ove godine zaista mogao biti prepoznavanje Isusa u svim ljudima, a obraćanje imenom zapravo da bude podsjećanje i potvrda toga. Možda bi to nekako dalo novo lice našoj stvarnosti, koja polako sve više postaje bezlična. Postoji pravi razlog da to ne dopustimo. Nova godina nas upravo podsjeća na snagu imena, a naše direktno obraćanje je skroman doprinos prepoznavanju živoga Boga kome pripadamo i kome se obraćamo. Jer kako reče Izaija,
imenom sam te nazvao. Ti si moj. I sada u ovo vreme i ovo vreme razmišljanja o imenu, razmišljanja službi koje se dešavaju i događaju naravno po crkvama i u nama, voljela bih da podelim jedno moje iskustvo koje mi se dogodilo u Banji Vrućica kod Teslića. Bila sam 10 dana u vreme Došašća tamo i zakačila sam 2 nedelje i vidjela sam da u stvari u hotelu Kardijal postoji služba, misa za vernike katolike. To je bila 3. i 4. nedelja Došašća i ja sam naravno otišla na službu. Služitelj oltara je bio Don Pavo Šekerija i tada mi se na toj jednostavnoj misi, dakle, oltar je bio jedan sto u sali za predavanja, mali krst, sve ono nužno, najnužnije, najjednostavnije što treba i čovjek. Čovjek koji se svakome od nas, a na prvoj misi nas je bilo negde 90 do 100 osoba, toliko nema kod nas u Zemunu na službi nikada. On je prišao svakome od nas pre početka službe, pitao kako se zovemo i odakle smo. Svakome od nas. To je meni bilo jedno neverovatno iskustvo i mislila sam, pa dobro, ajde, to je sada tako, sljedeći put, tako je čovjek bio raspoložen, sljedeći put. Na sljedećoj misiji, odnosno sljedeći put, je uradio isto. Bilo nas je daleko manje, ali on je išao od jednog do drugog sa jednakom pažnjom, sa jednakim osmehom na licu, obratio se svima, pitao kako se zovete, kao ste vi, odakle ste došli. To je jednostavno ništa, ali je to toliko značilo. Odjednom je cijela prostorija, cijela ta soba postala zapravo hram, postala crkva. Mi smo svi postali zajednica, samo tim jednostavnim gestom. Kako se zoveš? I onda je imenom pozvao osobe koje će se uključiti u čitanje na misi. Nekako možda ranije, čak ni ja to ne bih primetila, možda bi rekla jao, što sad ne krene, kakvo ime, ali je to u momentu našeg duhovnog sazrevanja, u momentu prepoznavanja lika Božjeg u svakome od nas, to je meni bilo jako važno. Ja mislim da sam ja duže vreme, pa evo i sada, razmišljam o toj misiji. I još nešto, on je sa nama razgovarao nakon propovedi, nakon čitanja, pitao nas je direktno šta vama kažu ove reči. Dakle, ja koja sam profesorka i meni je važno to obraćanje, taj, kako bi rekli savremenim jezikom, feedback. Važna je ta komunikacija, jer ni Bog jeste jedan, ali nije sam. Važna je ta naša relacija i taj naš odnos. Eto, jako mi je bilo lepo na toj misiji. Voljela bih kada bi na ostalim misama našim imali priliku da u samom činu, kad čujemo Božju reč, pitamo ili kažemo. Pitanje koje je Don Pavo nama uputio je bilo: šta tebi kažu ove reči, šta si zapamtio odavde? Jako je bilo lepo i evo ja i dalje se sećam toga i mislim da ću stalno pričati o tome, jer to je ono, nije predstava, nego je to moment kada čovjek dotakne čoveka. Tada je onda među nama živi Bog. I ovo moje
izlaganje, moju emisiju, prilog, završila bih svojom pesmom koja se baš zove Ime. Kad na put krećeš, ponesi ime i ništa više. Šta još ti treba? Odelo, hleba ili jastuk možda, ili vode čaša, pesma da leči ili lepe reči. Sve to ti treba, sve to je lepo, ali sve je teret i sve to vara. Od tebe traži da teret čuvaš, dok vreme teče, dok put tvoj ide, ti breme nosiš. To oči vide, to ruke drže, a srce pati. I usta ćute, jer pamet tvoju misli ti mute. Al pusti misli, odbaci breme, uvek je vreme da na put kreneš baš ni sa čime, dok usta tvoja govore ime.